O, dobar dan, Predraže, dugo se nismo čuli, ali imaš opravdanje. Ti si danas imao jedan od najtežih novinarskih zadataka, to je da pomno istatiš ovo, kako se zove, nije van serijsko, nego epohalno. Nikad u hiljadugodišnjoj istoriji Srbije, nikad takvo epohalno i vanredno i senzacionalno obraćanje naših predsjednika nije bilo kao danas. Kaži mi, kako je bilo to hiljadugodišnje i nikad ranije izrečeno obraćanje naših predsjednika? Pa bilo je prema očekivanju. Znaš, da smo ja i ti se, da smo se čuli prošle nedelje, pa da smo predviđali kako će da bude, verujem da bi obojica predvideli ono što se danas desilo. Znači, kako bi rekao, nije bilo nikakvog nekog velikog iznenađenja. Evo da ti kažem, pošto sam ja radio i kao urednik i kao novinar, postavljam sebi pitanje, a šta bi sada da sam, na primjer, urednik novina, koje bi naslov stavio ja kad bi sada imao izveštaj kako je bilo na ovoj konferenciji. A prvo da kažem što su drugi stavili naslove, pošto su naslovi već izašli, na primjer onaj list koji je najbliži Vučiću, na primjer Alo, on je stavio veliki naslov mladima 5000 dinara za novu godinu. To su oni istakli kao najznačajnije iz istorijskog govora. A na primjer, da uzmemo drugu stranu, list Danas koji je protiv Vučića uglavnom, oni su stavili naslov otprilike EU nam je nudila brzi ulazak ako Kosovo postane nezavisno. To su oni stavili kao ono što je, ajde, njima najznačajnije iz tog obraćanja. Da sam ja bio urednik, pa da ja pravim list, pošto ja smatram to, evo, često radim, da ovim teškim vremenima, kome su svima valjda teška vremena, nekako neki način da se zaštitimo je bar malo humora. Bar malo humora, ali stip ne treba preterivati. Ali bi ja, na primjer, izvuko jedan deo njegove rečenice, da je on rekao, ja govorim samo istinu. I onda bi ja to izvukao kao najznačajnije ono što je rekao, da on govori samo istinu. I onda, kad sada saberemo šta je on sve pričao, a kazat ću kratko u ovom svom govoru ili obraćanju i u nameštenim pitanjima i odgovorima koje je imao od ovih tamo prisutnih, a to evidentno namještenih. Jer on, pazi, njega kao slučajno pita nešto gospođa, ja ne znam iz kojih novina, a on izvlači fasciku i sliku koja je pripremljena za to pitanje. Znači, imali smo jednu, kako bi ti rekao, pripremljenu predstavu u kojoj je on to sve napravio i u svoj toj gužvi, ajde da izvučem bar neke stvari, ali kažem, u početku je najveće pitanje, a šta je tu što je on rekao istina, a šta je laž. Pošto smo mi navikli na njega da laže, ja sam čak čitao u Guardianu, na primjer na engleskom, nešto piše, pa me iznenadilo da kaže predsjednik kome zbog mnogo puta što je slago niko i ne veruje, to piše u Englezi, a ne mi. Drugo, ajde, ako neko imaš s druge strane pa kaže tako je naš, kad je naš predsjednik slago, pa evo slago je što nam je sveže, što se sećamo za ovu paradu, da je neće biti, da ja izgubi 1000 dinara, ili on rekao parade neće biti, pa prođe. Znači, gde je njemu sad verovati? Ali ajde da budem što kraći, jer stvarno nema nekih zanimljivosti, ali kad ga slušaš, prvo je on imao jedan, pazi, kontradiktornosti. Prvo imao jedan neverovatan hvalospev da su nama financije u odličnom stanju, ne u dobrom, nego u odličnom stanju, da mi uopšte ne dugujemo mnogo, nego u stvari dugujemo jako malo, da će penzije sada i plate da se povećaju i da će da budu na istorijskom maksimumu, što nikad nije bilo. Znači, kad ovako ga slušaš, ekonomija u odličnom stanju, plate i penzije se povećavaju, pa odjednom malo čudno da govorimo da imamo dosta konzervi koje smo skupili za zla vremena, pa onda se pomisliš, a što skupljamo konzerve ako smo u tako dobrom izdanju, ali ajde. I onda po meni ono što je
najzanimljivije onda kaže, ali eto, dolazimo u situaciju da ćemo ono što, citiram ga, što smo 10 godina stvarali, što smo 10 godina napravili ogromne dostignuća, da ćemo sve to da izgubimo u sljedećoj godini. To je odjednom sad ovako nešto kontra sa ovim zlatnim vremenima. I drugo, jedna stvar, to bih voleo to baš s tobom kad pričam, uvek govorim o tome, on je sad objasnio da će penzioneri da dobiju, ajde tu, izvinjavam se ako nisam precizan, dobit će neku povišicu sada u decembru, ja mislim nekih 9%, pa će onda u januaru da dobijaju od 1. januara još 12% povišice i penzioneri će imati nikad veće penzije i povišica će da bude 20%. I sad pazi sad ovo što on kaže, što je duplo više od inflacije koja je 10%. Jer sad on nas ubeđuje da smo mi imali... Izvini, inflacija u Evropskoj uniji je preko 25%, a inflacija u Srbiji prema cenama i svemu ovome preko 50-60%. Pazi, to sam isto teo da kažem, pazi, znači on je sad rekao, da ga citiram, znači da je 20% povećanje penzija duplo više od inflacije koja je 10%. I sad ajde malo ovo što ti kažeš da elaboriram za nas prosebnog građanina, za tebe i mene. Ajde. Šta je u stvari inflacija? Inflacija je otprilike koliko je ono što mi kupujemo ili što trošimo pare, koliko je to poskupilo. A po meni je to ovako najprostija neka definicija inflacije. I šta mi sad, ti i ja, šta najviše, gde trošimo pare? Trošimo najviše pare na hranu, trošimo onda hrane na gorivo, jel tako, na benzin, najčešće ljudi, znači na hranu, na gorivo, na račune, eto, to su neke tri stvari, i na grejanje, koje nam je uvek veliki izdatak. I ti sada, prosečni građanin, nađi ga, evo ideš svaki dan u prodavnice pa vidi, imaš podatke koje su izbačene koliko su ove prehrambene stvari poskupile u zadnjih godinu dana. Što ti kažeš, tu ide 30, 40, 50, 60, 70%. Onda koliko nam je poskupilo gorivo i koliko nam je poskupilo grejanje to i koliko će da poskupi struja. I ti onda, ajde sada, izvini, ja možemo malo da tako gađamo, ali ja se slažem da je osjećaj naš, ali to je to, da je to poskupilo oko 50% u zadnjih godinu dana, a ovaj nas ubeđuje da je to 10%. Šta je 10%? Znači da je mleko bilo, ne znam koliko, 100 dinara, a sad je 110. Nije 110. A nije, mleko je bilo 60 dinara, a sad je 120, to kad ga nađe za 120. Evo ti primjer mleko. Ako uzimo mleko, ako uzimo grejanje, gde ti je recimo metar drva prošle godine bio po 4 do 5 hiljada, 5, 5,5 hiljada, a sad ispod 12 ne možeš da nađeš, znači to ti je preko 100 i nešto posto. Mislim, ozbiljni stručnjaci, ne ovi njegovi što govore da nam je 2-3%, ako Nemačka ima 25 sad u ovom trenutku, znači jedna Nemačka koja je, čija je privreda par stotina puta jača od naše, ili možda hiljada, znači mislim, mi ne možemo da imamo 10 ni nacrtano, znači ja, s obzirom da se on budžet puni tako što se zadužuje, sad je uzo milijardu i nešto, to samo govori da smo mi ne tih 60 do 70, nego verovatno 200% u ovom trenutku ćemo vrlo brzo izaći na tu neku cifru. To je elementarna, kako da kažem, matematika i ordinarna glupost, i još jedna u nizu laži koje naš vrlo i predsjednik voli da odvali. Jeste, znači uglavnom je, ko nije slušao, ne daj Bože, ako ima takih govor predsjednika, ja da kažem, znači uglavnom je deo, najveći govora, da kažem, bio posvećen nazovi ekonomiji, gde se on nahvali, ne znam koliko, pazi, o putevima ili ne znam o čemu, da ćemo da gradimo, ne znam, Đerdap 3, ali ako budemo mogli, i tako neke stvari. I onda klasično malo da se začini pljuvanjem po Hrvatima, što je u redu, i malo i po Kosovu. I onda, kao i obično, veoma oprezno prema Evropskoj uniji, ali i tu kao neki napad, ali kao oni su nam jako bitni. I onda je on rekao nešto za divno čudo što sam ja i ti smo znali, ali narod nije, ali evo iznenađenje da je nešto priznao, a to je priznao da u stvari najveći problem
sa ovim strujom što je poskupela nije za građanstvo nego za ove inostrane firme. I to se sad zna odavno da ti imaš veliki broj inostranih firmi koji su ovdje došli zbog dve stvari, zbog jeftine radne snage i zbog jeftine struje. Jer oni, zahvaljujući jeftinoj struji koja je, ne znam, duplo skuplja tamo u Evropi, onda oni ovdje na tome prave pare. I sada, to je sad on rekao, nije sad to moja konstrukcija koju sam mogao da ti kažem ranije, nego sada ispričam ono što je on rekao, da je glavni problem, na primjer, ako ovaj Zijing sada otvori novu neku topionicu, ta topionica ima potrošiv struje ko tri ili četiri manja grada u Srbiji. Znači, sada da bi ti zadržao tog Zijinga, da bi on ovdje neke pare donosio, ne znam kako, ti moraš znači da nastaviš da mu daješ tu jeftinu struju, a tu jeftinu struju znači ti mu doplaćuješ. I to je on objasnio. Znači, mi ovim svim investitorima koji su ovdje došli u stvari iz budžeta dajemo pare da oni ne bi plaćali ovaj struju u punom broju. Kako na kraju, pazit će ta matematika da se završi kad mi tolikih para moramo da odvajamo da bi ovim strancima plaćali struju, to je stvarno veliko pitanje. Drugo, on je prosto rekao i tu valjda nije slagao, što ja mislim, za ovo što sad ne možemo da uvozimo rusku naftu, da će posledice da budu ne nestašica, jer nafte u svetu imaš koliko hoćeš i možemo da je uvezemo, nego je stvar u tome da ne možemo da uvozimo ovu jeftiniju rusku, pa će onda da nam se povećaju tu cene ovaj nafte. To je on rekao. I znači, kad to sabereš i kad oduzmeš ceo taj govor, onda ovaj verovatno za ove da je on namenjen ne tebi i meni, nego je namenjen ovim njegovim glasačima ovaj, koji su već odavno slušaju Pink i Happy, pa i ovdje su to ovaj nastavili da slušaju i on je njih smirio, ovaj mladima daje 5000 dinara ovaj pred novu godinu da imaju kao da potroše, to je 45 miliona kako je on ovaj izračunao evra troška državi, ali kao mi to možemo sebi da omogućimo. Dobro, ajde, ako možemo, odlično. I ovaj, ali kako, stvarno, pitanje veliko. I po meni opet jedna zanimljivost za ovaj, za to, ajde ti bar nešto da ja ne pričam, ajde prokomentariš i ti to da će povećanje da bude za ove u javnom sektoru 10%, ali vojska će da ima ovaj što se tiče plata, ali u vojsci će da bude 20%. Znači, duplo veće plate se daju vojsci i policiji u odnosu na sve ostale, zdravstvo ili ne znam koji su ovaj obrazovanje, znači duplo veće ovaj povećanje ide vojsci i policiji. Ajde, zašto, može da mi objasniš ti? Pa, znaš šta, to je vrlo prosto, u vremenima koje dolaze njemu će trebati zaštite vojske i policije, znaš. Drugo, što mislim, vidi, tebi vojsku zbog svih uslova u kakvim se naša vojska nalazi, tam pušta kvalitetan kadar, razumeš, i desit će se, pazi, i da se mi ne lažemo, jasno je svima da će rata biti, znači to sad samo je pitanje da će opšte krvljenje da počne, ne znam, u novembru ili u martu, ali ono će da počne, tu više nema, kako da kažem, tu se više ne postavlja pitanje da li će, nego samo kad će. Znaš, sad mi smo 99. imali vojsku koja je mogla da se suprotstavi najjačoj tada sili na svetu i da otparira u nekim elementima, ali to je vojska koja je znači iskusnih oficira, podoficira koji su prošli pre toga nekoliko ratišta i tako dalje. A ti sad ti si ih smenio posle rata, jel? Do 2006-10. najkasnije sve je očišćeno i ti sad imaš ove ljude koji objektivno ne znaju ništa, koji se igraju na kompjuterima, koji se igraju te NATO igrice, da ne pričamo o tome da imamo jednu ozbiljnu brigadu vojske, znači nekih 15.000, što je smešno za Srbiju, Srbija je nikad ispod 100.000 vojnika nije imala i to otprilike neka mera koja nama treba u ovom trenutku. I on radi isto ono što radi Milošević, a to je da se ostane na policiju. Policija ne može da obavlja vojne poslove, policija je tu da čuva unutrašnji red i mir, granice i državu, bezbednost države obezbeđuje vojska. To je radio Milošević, zato smo imali problema, nije se toliko ulagalo u vojsku, tako i sada, znači te epohalne kupovine, ne znam, dva, tri
okrupan transportera, tri helikoptera i tako dalje, mislim se mi ne lažemo, to je neozbiljno. To što oni rade, ne znam, pa kombinuju, kupuju nešto i od zapada i sa istoka, to je takođe neozbiljno. To se ne radi, to su ogromna sredstva, znači ne možeš ti sad dobiješ, ne znam, ko što je bila priča, 3-4 miraža, ta 3 miraža će nas koštati ko zna koliko miliona, jer treba sve i ono i servis i sve da se prilagodi njima. Znači to je sve bez veze, to što oni rade, rade naravno diletantski i namerno istruisanje zapada da propaste zemlju, tako da on sad po tim nekim prividima, nemoj da zaboravimo da ne znam, oficiri sebi plaćaju, što nikad, to nikad u istoriji srpske vojske nije bilo, da oficir sebi plaća ručak, da ne znam, kupuje cipele i tako dalje, država da se to obezbeđuje, mislim, da ćemo sad idemo u sledeći rat u svoje rani i džembani kao što se išlo, ne znam, u Karadžićevom ustanku ili Miloševom ustanku, mislim ja, a narod su sa druge strane razoružili, bar da su ostavili narodu oružje i to da mogu da se brane ako im neko dođe, ovako su razoružili, jednostavno napravili su od nas laku metu i sad to što će im dati 20% ne znači apsolutno ništa. Znači da bi se jedan oficir iškolovao i da bi imao kvalitetnog oficira, to su godine školovanja, prakse i tako dalje, kao i dobrog lekara, kao i bilo šta, ti si oterao, znači sve što je valjalo tebi, ne znam, ono, dobri oficiri voze kamione ili ne znam ko je bio dobar za IT ili negde smestio se u neku drugu firmu, isto ti je ili su otišli negde na građevinu, zarade mnogo više nego da se bakšu sa vojskom, ne znam, da spavaš u blatu, spavaš u zimi, on tebe plati, mislim, izredno. Isto ti sa lekarima, isto ti ako hoćeš sa kvalitetnim profesorima, znači ovo je sve kvaziologija, kvazi država, tako da jednostavno ne vidim ja da će to ulaganje da pomogne, a sa druge strane i dalje se zapošljavaju te javne sektore, znači partijski nameštenici, je sad što je još lepše, obzirom da osniva novu stranku, onda će i ti u novoj stranci da se zapošljavaju. Tako da sad mi sad u javnom sektoru imamo, na budžetu mi imamo nekde oko 1.700.000-800.000, sad ja verujem da će kad krene i ova nova njegova stranka biti preko 2 miliona koje moraš da plaćaš iz budžeta, a do sad je oko 700.000, vidim da se dosta firmi zatvara, znači neće biti više od 500-600.000 privatnika koji će to da izdržavaju. To nije, to Japan ne može da izdrži, znači da ti 500.000 privatnika izdržava 2 miliona koji pritom imaju ogromne plate. Razumeš, tako da to je nemoguće, ja ne znam, to je meni, ja držim da smo mi u Čabru odavno, sad je se nas samo može ta neko veliko bijenje, veliki reset da nas kako se zove izvadi, da kažu svi aj sad puj pike ne važi, idemo iz početka, ali ako se nastavi ovako, što ne kažu koliko smo se zadužili, što ne kažu sa koliko milijardi dugo nas je ostavio Milošević, a koliko puta su uvećali, ne znam, žuti, a koliko puta je on uvećao taj dug koji su ostavili žuti. Mislim, to su sad neke cifre koje mene, recimo, lično zanimaju. Ti znaš to isto iz raznih izvora bolje od mene, da mi plate isplaćujemo i penzije tako što se zadužujemo i ne možemo budžetski to da to prosto, da i penzije, pogotovo mi ne možemo da to izdržimo, jer taj penzioni fond je sve ostalo očerupano odavno, tako da ne znam. A to što je platio neka, mislim, ljude treba platiti, ali ja ne vidim da će to da bude neki značajan boljitak. Mi ne ulažemo u kulturu, mi ne ulažemo u umetnost. To što se ulaže u umetnost, ne znam, plati se Marina Abramović milion ili koliko, 666.000 evra ili već čega, razumeš, da bi jednu izložbu, a ne znam, gomila nekih mladih umetnika ili gomila ustanova kulture vapi za nekim sredstvima. Znači, zemlja koja ne ulaže u kulturu, ne ulaže u nauku, ne ulaže u te neke bazične stvari, ona ne može da ide napred. Znaš, a mi samo ulažemo u, ne znam, svaka opština koja je imala pre 30 godina 10 zaposlenih, sada ima preko 200, 300, 500, neki i preko 1000, mislim, to je nenormalno, a ti da odiš sad u opštine, nešto završiš, čekat ćeš satima, nekad i danima, oni se tamo guraju, udaraju, sudaraju, razumeš, ne rade ni samo prave privida, nešto rade, u stvari, bez veze, samo prave gušu. E, sad, izvini, odaljili smo se od teme, ali samo malo da još jednu stvar kažem u vezi ovog istorijskog obraćanja gospodina predsjednika, a to je baš ovaj naslov i ovo što sad danas i ne znam direktno stavi kao ponuđeno nam je da brže uđemo u EU ako priznamo Kosovo. E sad ja bih rekao, što mogu kraće, ali moram da objasnim, a voleo bi i ti da se uključiš, zašto ja smatram da je ovo debela laž? Ovo je debela laž
Ja lično smatram da mi, ovaj, evo ja koji imam ovaj, koji sam u sedmoj deceniji života, sigurno neću za svog života, svi smo mi biološki ograničeni da doživim da ova zemlja uđe u Evropsku uniju i mislim da kakav je sad, ne nam mislim, nego sam siguran i pokazat, i kazat ću par nekih dokaza da smo mi od te Evrope, i to ne kažem uopšte da je to loše ovaj, ili dobro, ali mislim da je dobro, da smo udaljeniji nego u vreme Miloševića, a koliko nam je blizu da dođemo. Mi, ja sad smatram da smo mi negde u čekanju sad dostigli negde gde je i Turska. I znači onog dana kad otprilike Turska dođe na red da uđe u Europsku uniju, tad ćemo i mi. Procena je da to neće biti sigurno u sledećih 15 godina, a za kasnije je pitanje, ipak ne možemo sada da planiramo na tako dug period šta sve možda se desi. Ali evo ti par ovaj, nekih stvari koji se kriju od ovog naroda. Prvo, kad se Engleska, Velika Britanija odvajala u onom Brexitu, najžešći koji je bio vođa te grupe za Brexit je bio ovaj Boris Johnson, koji je posle bio premijer, a sada smenjen. On je tada u jednom svom vatrenom govoru rekao ovaj, da ako ostane, kaže mi Velika Britanija, ako ostanemo u Evropskoj uniji, onda ćemo i sa Srbijom da budemo u istoj uniji, jer će ona da dođe. To je on rekao da zaplaši narod da može da se desi i da Srbija uđe. Znači, ulazak Srbije, države kakva jeste ovaka, oni znaju kakvi smo, je noćna mora, na primjer, za Engleze. U Nemačkoj je bilo to, svi su, niko nije to, osim ne znam koje novine objavio, da je bilo ispitivanje pre jedno dve godine ljudi da su 78% ljudi bili protiv proširenja Evropske unije, odnosno protiv ulaska Srbije. To je masovno raspoloženje naroda protiv, pa ti sad vidi koja će vlada evropska, da se i oni kao i ovde ovi naši političari samo bore ko će da ostane na vlasti, sad će onda donese odluku koja je masovno nepopularna među narodom. I treće da kažem, ajde na primjer, da ovo naše, to kažem kao činjenica, ne kažem da li je dobro ili loše, ali ti imaš u toj Evropskoj uniji, evidentno je svima njima da smo mi ipak u dobrim odnosima sa Rusima, čak i ako im stavimo sankcije ili ne stavimo, mi smo neki mali Rusi, a koji smo se u tome dokazali u zadnjih par godina, evo jedini smo uz Azerbejdžan koji iz Evrope nisu stavili sankcije, što ne kažem da je loše, ali je činjenica. E sad imaš u ovoj Evropskoj uniji bar jedno 5-6 zemalja, ovaj, uglavnom iz bivšeg Varšavskog ugovora ili Sovjetskog saveza, to su ova Litvanija, Estonija, ovaj, onda Poljska, pa čak i ovaj, Češka, Slovačka, koji su izrazito antiruski orijentisani, ovaj, i ovi što su sada zgrabili vlast, ali ako ćemo tačno, i stanovništvo. I oni bi tako ovaj, ladno stavili neku blokadu ako bi uopšte došlo do toga da mi ulazimo u Evropsku uniju, da ne pominjem susjede Hrvatske. I ti kad to sve sagledaš, kad vidiš da smo mi stopirani potpuno sa tim klasterima ili ne znam čeme, da se to više i ne pominje. Jer se sećaš, pre dve godine svaki dan je bilo gdje smo se pomerili, kao šta je pre klastera, šta je bilo one, ono drugo, pa kao ispunili smo ovo, pa smo dobili još jedan, pa još jedan, sad već godinu dana, to je apsolutno zaleđeno. Tu ona Jadranka koja nam je neka, šta znam, ministarka, ona se više nigde i ne pojavljuje. Znači, ta priča, taj naslov, da su nama ponudili brži ulazak u EU ako bi se Kosovo priznalo, je laž, debela, debela laž. Ja bi to uporedio sa onim, ako se ti to sećaš, ja sam to pratio iz inostranstva, kad je trebao da bude uhvaćen, ovaj, a nije još uvek bio general Mladić. I tad je, sećam se, Blic je pisao da mi svaki dan gubimo, na primjer, 20 miliona dolara, jer Mladić nije uhapšen, a kad on bude uhapšen, onda će investicije da nam krenu, onda ćemo da dobijemo neke silne pare i da uđemo u Evropsku uniju.
I onda je Vladić uhapšen i šta, gdje je tih 20 miliona dnevno? Kako ih sad nema? Ja potpuno stavim tu paralelu sa tim, ako i to Kosovo pod nekim pritiscima jednog dana i dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama, a mi to priznamo, uzmemo na primjer, to da ćemo tad, da nam se otvore vrata te Evropske unije, da ćemo da uđemo, to je laž i prevara za ove najnaivnije ove ljude koji prate sve te stvari. Znači, iz tog govora današnjeg samo bi rekao da je to debela, dve po meni su debele laži, ovo ostalo, ajde, sve je sitno, ali ove su dve najvažnije, a to je da mi kao možemo da uđemo u Evropsku uniju ako to Kosovo, to hoće da nam se sada da taj zaključak. Ako mi sad priznamo Kosovo, ućemo u Evropsku uniju, to je laž nad lažima. I druga je onaj laž koju sam ja pomenuo, da penzioneri dobiju 20% povećanje, što je duplo više od penzije, što je duplo više od inflacije. Ne, to je laž debela, nama je inflacija ovim penzionerima, ajde kad njih pominjem, da ne kažem za druge, ovim penzionerima je ta inflacija debelo pojela ovo povećanje, i ovo povećanje, ajde, procentualno može u vrh glave duplo da im smanji te troškove neke, da im nešto polovinu te muke koje ima možda, ali ne vjerujem ni toliko, može ovo da im poklopi. I sad kažem ti, ne znam sada kako će prosječni ovi građani Srbije, naročito ovi što kažem, što prate Pink i Happy, da shvate ovaj govor Vučića, verovatno će se obraduju što će da se povećavaju penzije, možda će ovi mladi da se obraduju da će da klepnu 5.000 pred novu godinu, da mogu da to potroše taman za novu godinu, za negde da uzmu litar votke i tri energy drinka, taman za toliko ako će da idu u neki bolji klub. Ne verujem da će to ni da im to litar votke i tri energy drinka za 5.000, to neće se desiti. Pa dobro, ja znam da u svoje vreme, ja nikad nisam bio onim separeima, boljim je bilo 100 evra. Pa ne, no i 100 evra, znaš ti odlično, tamo se ne služi ništa ispod 100 evreja, tamo kad teneš bez 400 si nula, razumiješ, to je nekoliko likova, tako da. Nisam zašto, ja i ti smo baš skoro privatno, i s drugim ljudima sam govorio, ali ti mi reci, možda nisam u pravu, jer ipak sam ja neki devizni penzioner, pa imam više para od prosječnog naroda, ali baš sam sa par ljudi komentarisao koliko je ta hiljadarka, koja nam je ipak godinama neka novčanica najčešće upotrebljivana i nekako hiljadarka okrugla i tako dalje, i onda kad pomisliš koliko je, šta si mogao za tu, nazovi hiljadarku, da uzmeš pre godinu i po ili dve, koliko je ona bila, kako mi ti rekao, velika, a koliko je danas. Ja sva sreća, pravo da ti kažem, ne idem često ili idem vrlo retko po ovim kafićima i kafanama, ajde nije da štedim nego i nemam potrebu. Ali tu mi je, na primjer, bila neka prijateljica, pa onda ajde ne mogu da se sramotim, ona je došla pa sam je izveo malo u Knez Mihajlovu i sad ti svratiš negde i ajde u ne neki, ne znam koliko je ekskluzivno mesto, u običan kafić, uzmeš na primjer da uzmeš dve vode obične, na primjer, ne znam, rose, i da uzmeš neka dva sladoledića, na primjer, kao kupa neka, ne može da te pokrije hiljadarka nikako. Nikako, i ti znači svratio si, uzo si dve kafe i dva kolača, i to ti, ajde da uzmemo da je hiljadarka, a ništa, nisi se najeo, pravo da ti kažem, nisi ručao, nisi popio, i ta hiljadarka je u stvari postala, nažalost, nešto, ja ne znam, ajde reci mi, možda se ti ne slažeš, da li ti možeš sada jednu kesu da napuniš sa stvarima sa hiljadarkom kad dođeš u samoposlugu. A onda hoće ti kažem, ova deca su dobila sad 5.000, što je za svaku pohvalu, ajde, nek daš deci, ali to je ipak, ne znam, kap u moru kad pomisliš kolika je nas je neka ekonomska nesreća potretila. A što ne bi, kako se zove, tih 45 miliona uložio, na primjer, u
ulaganje u neke poslove, pa ta deca da odu da zarade te pare. Ja mislim da bi većina dece bila srećna da možda zaradi, radi i zaradi neku pristojnu lovu i da ne mora da razmišlja o tome da pali odavde kako je u onoj reklami to navedeno. Mislim, ja sticam okolnosti, znam, eto, moje dete srednje, ono, ide preko omladinski, radi, pazi, si ceo dan tamo na nekom poslu i nadam se ti bude 2.500. Znaš, mislim, što ti ne omogućiš njima da oni rade neke pristojne poslove ili da bude tu nadnica veća, da ta deca imaju veću motivaciju da rade, i sigurno je da bi mnogo dece više volilo, mi pričamo o tome su lenji, nije, nego prosto im ne da šansu, razumeš, sigurno da bi ljudi voleli deca pogotovo da rade i zarade, da ih učimo da zarađuju, a ne da ih učimo da dobiju od države pare, da ne rade ništa i da igraju igrazne igrice ili šta god. Znači, mislim da je to glupost, razumeš, ja to ne pozdravljam. Bilo kako davanje pare meni odvratno, to ti je bilo i ono za vreme korone, pa ne znam, dati 30.000, a klepite na drugoj strani, te klepi 80, znaš, pa kao ti si srećan što si dobio 30, a ne srećan ti što si pukao, nisi radio i tako dalje, znaš. Ej, ali izvini, ovo, imali smo taj helikopterski novac i ranije, i mnogo ljudi, čak svi ozbiljni ekonomisti su iskomentarisali da je to stvarno veoma bezvezno, kako bi ti rekao, davanje para, da je to mnogo moglo efikasnije da se napravi, naročito je da kažem tako ne fair ili nepošteno, jer ti imaš ljude koji su puni para pa dobiju, a imaš koji su oni siromašni pa isto dobiju, ali bolje je dati više tim koji nemaju. Ali evo ti po meni lep primer. Ja kad sam bio, znači pre 2.5 godine kad je bilo u Australiji, imao sam jednu prijateljicu koja je radila kao glavna medicinska sestra u Melbourneu u nekoj bolnici i boga mi debele pare tamo zarađivala, to je visoka pozicija. A em je bila udata za nekog tipa, dobro, koji je Australijanac, ali koji ima velike pare i imala dvoje dece, onako, znao sam je dosta i tako dalje. Znači, onako, puna love, čak ima, ovdje je čak napravila neke investicije, da ti ne objašnjam, kupila neke stanove i tako dalje. Znači, onako, bogata, može se reći. I ona meni onako ladno kaže, kaže, baš lepo mi je stigla ova pomoć u Srbiji, 100 evra da klincu kupim patike. O čemu se radi? Ona je ovdje, znači, pošto dolazi često, puno je para, dolazi svake godine, odmara se po mjesec, dva dana, ona je ovdje izvukla ličnu kartu. I pošto je izvukla ličnu kartu, ona se ladno na kompjuteru prijavila i stigla je lova na njen račun. I ona je dobila, znači, 100, ja mislim da je tad bilo 100 evra, ona je dobila tu helikoptersku pomoć 100 evra, neka, i ti, što bi rekao naš narod, mi, znači, kako se kaže to, debeloj gusci podmazujemo guzicu. I po meni, ako smo imali 45 miliona, što ti kažeš, dolara nekog, ajde da kažem viška koji bi mogli nekako da upumpamo, da socijalno nešto pomognemo nekog, on ima logiku po meni da bolje da ovim mladima, jer ovi su mladi zajebani ako se dignu da se bune zbog nečega. Jer sve pobune koje su ranije bile stizali su negdje iz studentskog rada ili te omladine koje je uvek bila motorna snaga da nešto pokrene i te promjene. Oni su se smirili totalno, naravno, toga više nema, ali za svaki slučaj, pošto je to krizna grupa da pravi neke promjene, a ne penzioneri, on je sad odlučio da ih podmiti sa po 5.000 dinara. Ako mene pitaš, ja nisam nešto mnogo o tome razmišljao, ali čuo sam i ove druge ljude, da mene pita, ja bi svakom detetu koje je mlađe, to je bilo bolje, da se roditeljima na svako dete koje je mlađe, na primjer od 12 godina, da po 5.000 dinara. Daj roditeljima koji ima sitnu decu, daj njima po 5.000 dinara. Slušaj, ne, Majo, pusti, davanja su glupost. Što ne bi dao? Dobro, ako već odlučiš se da daš. Ajde ovako da daš, ajde daj ovo. Daj da recimo mladi pokrenu svoju firmu i oslobodi ga 3 godine od plaćanja dažbina. Eto ti pomoć. Razumeš, odredi tih 50 miliona neka, razumeš, on će da zaradi posle 3 godine, ta firma može da stane ili će propasti prve godine ili će stati na noge. Svugde u svetu si ti oslobođen dažbina, u normalnim zemljama oslobođen dažbina kad pokreneš svoj posao. Kod nas ti od prvog dana moraš da plaćaš sve.
Slobodi, slobodi mlade, eto, do 25 godina nije bitno, pokreni svoj posao, gurni ga da radi nešto, ne znam, ne, lupam, neka prodaje na spajalice, nebitno. Razumeš, ali slobodi ga da on možda staje noge da radi posao. To je pomoć mladima. To mladima treba. A varijanta gde će on, razumeš, da mu ti daš 5.000, 10.000, ne treba on meni država da plaća moju decu. Ja sam moju decu pravio za mene, sam pravio za državu. Ona država treba da mi omogući da ja sutra to dete, kažem kao sad ovo moje dete koje ide i radi, dobro i starije radi, nebitno, razumeš, znači da on bude oslobođen toga, da on ima uslove da kaže, e, čekaj, sad ću ja da pokrenem svoj posao, razumeš, ali oni su demotivisani kada shvate da on od prvog dana mora da plaća 30, 50, 100 hiljada, u zavisnosti već šta, kako otvori, razumeš, to ti demotivacije, oslobodi ga toga. Eto ti, i ti ćeš dobiti, posle treće godine ćeš mu sve naplaćivati. Kako Amerikanci radi? On te oslobodi, da ti ne sam slobodi da možeš da plaćaš. Mi se, sada, ajde sada ja kažem nešto u vezi ovog tvog. Mi se ovde sada u stvari da idemo kao u psihijatriji, kad neko poludi pa mu onda traže gde mu je koren problema. Idu dublje, dublje pa nađu koren. I ovde gde je koren ovih svih problema, a to je... To sad prenosimo drugih ljudi koji sam slušao, a sad ti reci da li je to lupetanje ili ne, nama je u stvari problem ogromna, neverovatna neefikasnost u trošenju budžetskih para. Ano. Ja sam čak čuo neku podatak i to od ozbiljnog čoveka, ne znam, ja u to ipak ne verujem, da je 80% da se našeg budžeta koje imamo, znači para koje države uzme na porez ili tako dalje, a treba da potroši za administraciju ili ne znam zašto, da se 80% prospe i ode u privatne džepove. I ti sad kad pomisliš, možeš samo da zamisliš, na primjer, koliko Kinezi, koliko mi moramo da dotiramo para za struju Kinezima, za ove nemačke investitore da im se naprave trafostanice ili ne znam šta, da se stimuliše ljudi i tako dalje, kolika ogromna lova tamo ide. Onda imaš primere koliko hoćeš, pazi, nekih tamo suludih nacionalnih stadiona ili ne znam šta, tako da je ovih 45 miliona koji izgledaju veliko, u stvari mala lova u odnosu na milijarde koje se rasipaju. E sad ne znam koliko je taj podatak da čak 80% budžeta se neefikasno koristi. Ja mislim da je jedno 50, ajde da bude realno. Ali opet se vraćamo na ovo, znači, zašto ti daješ strancima po 10, 20, 30 hiljada evra po zaposlenu? Čoveče, daj ratarima, daj bre ljudima koji hoće da rade, naših ljudima, čekaj, treba Kinez meni da prerađuje zlato. Jesu mi toliki tupsoni da ne znamo da odvojimo zlato i bakar? Znali smo to da radimo pre 100 godina, sad odjednom ne znamo. Čoveče, daj postakni domaću proizvodnju. Postakni bre poljoprivredu, bre. Ti je stvar, znaš, bio si na selu, bilo si bre, pa ti ovde sad, evo ja sedim u Sinjskom Sremu, razumeš, u Sinjskom Sremu, u mom selu sad hoćeš da kupiš 10 svinja ili 10 prasica, ne može. Jer nema. O govedima neću ni da pričam. Znači, mesto da postakneš to da mi ponovo kao 90. godina kad su nam lupili sankcije imao si hranu, čoveče, mi sada kad bi nam selo ojačalo da mi imamo dovoljnu proizvodnju hrane, mleka, što mi sada uvozimo mleko iz Poljske, Češke, ne znam, Rumunije, jer smo mi toki volovi, ne znamo da pravimo svoje mleko. Pa Karađorđeva Srbija izvozila u Englesku pekmez, mi sad ne možemo da izvedemo ništa, ljudi imaju svinje, ne znam, ona čuvena priča o svinjskom trgovcu i tako dalje i tako dalje. Zamisli sada da ti treba da izvezeš, ne znam, svinje za Austriju. Pa to je smešno. Pa to je smešno. Znači, ajde da mi postaknemo proizvodnju hrane u Srbiji. Srbija je, da se mi ne lažemo, još uvek može da bude poljoprivredna zemlja i treba u vremenima kada nema hrane, kada hrana poskupljuje, nebitno je zlato. Nebitno je, nebitne su te rudarstvo i ostalo što oni hoće da radi. Znači, rudarstvo gde mi nemamo koristi nego da se izvozi sirovina, a ne gotov proizvod. Znači, ne, to ne treba raditi. Daj da mi postičemo proizvodnju hrane. Kad mi imamo jaku proizvodnju hrane, jako selo koje drži i grad i državu i sve ostalo, boli me bre uvo, razumeš, i za Rusiju, i za Ameriku, i za Kinu, i za bilo koga, i sankcije i sve ostalo, mi nećemo biti gladni. A ovde on tebi sam si rekao, skupio nekakve konzerve, sramotimo se bez veze, u bogatoj zemlji, u zemlji u kojoj dugme da posadiš nešto će da nikne,
mi, nama preti glad. A to je sramota i plaša nas glađu. A ovamo daješ klinicima po 5000 da bi ne znam šta, otišli i su ti kaš kupili litar vodke, dva energetska pića ili ne znam, kupili neke kineske patike ili nešto tako. Koga bre mi zezamo? A koga zezamo? Da li je, ne, da li je moguće, ajde pođi s tame, evo, znaš, slušalci, da li se troši sada kad si u krizi? Da li se postiče štednja ili potrošnja? Oni postiču potrošnju. Pa ko normalan kad nema para, zadužuje se i troši pare? Pa to je nenormalno. A i mi to radimo. I svi su srećni i zadovoljni, onda se hvale s time, dala mi državama. Nije ti dušo dala ništa država. Ta država, to što ti dala, uzet će ti 10, 20, 50 puta više. Ne zanosi se. Znači, učiš decu da ne rade. Mesto da učiš decu da kaže, deco, evo vam, otvorite firmu, 3 godine, ne plaćate ništa, radite, zapošljavajte, borite se, zarađujte. I da vidiš koliko bi mladih pristalo. Ne zaboravimo, ti nisi bio 2014. godine, pa to ljudi kad su vidjeli, oni su željni rada. Željni su solidarnosti, željni su svega. Ukinute su radne akcije, pa hoćemo, pa nećemo, pa ljudska prava. Čoveče, pusti ga neka radi. Pusti ga neka radi. Ja gledam ovdje u selu, klinci dolaze sa strane i moji letos i tako dalje. Idu, bre, razumeš, idu, beru kruške, beru jabuke, idu tamo, pomažu, zarađuju svoje parove, ponosam vreka, zaradi svoje lovo. A ti od njega teraš ga i učiš ga da bude kreten, da bude debil koji će da sedi kod mame i tate do 60. godine i kad mu mama i tata umru, neće znati šta da radi. I onda će da padne na državni kazan i država će kaže, dobro, evo daću ti sada, kako se zove, dobit ćeš hranu, pošto ništa nisi stvorio, evo ti jedna sobica ti dosta, ti ćeš nama dati stan, daćeš ovo, daćeš ono. To se tako se završava. I ka tome idemo. Znači, ja, meni to nenormalno, kako davanje bilo kome, pa to je sumanuta priča, ti se zadužuješ, zadužio se nekoliko milijardi sada kod onih Arapa i sad te pare uhvati i dijeli narodu, pa to je količina nenormalnosti, ne, ja ne mogu da shvatim, to je prosto, da li je neko tu lud, da li su na lakim, teškim drogama, da li su oni potpuni debili, da li slušaju nekoga, mislim, to je sad najvjerojatnija kombinacija svega toga. Znači, to je sada zaista neverovatno. I priča o Evropskoj uniji. Kakva je Evropska unija, bre? Koja je Evropska unija? Koga, bre, više lažeš? I su sami rekli da u 30 i neke nema širenja. Znači, nećemo ući, to ako će da nas puste brže, nećemo ući 2079. nego ćemo ući 2043. Ma hvala ti, bre, ne dam ti ništa, bre, marš. Marš. Vidi se sada u kakvom su oni stanju. Nemačka stancu evre, boli ih uvoz za sve ostale. Znači, 2-3 ozbiljne države u Tavesku nimaš ovo ostalo, bre, sitni kokošari, kako se zove, koji se grebuju, koji uhvate pa muzu. Ja ne znam nikog u Evropskoj uniji. Evo, nek mi naši slušaoci, gledaoci, nebitno, ovo neka oni potvrde. Ja ne znam nikog iz zemalje, znači, domicilno stanovništva, od Hrvata, Slovenaca, Čeha, Slovaka, Nemaca, koji su zadovoljni u Evropskom uniji. Kad god pričam sa njima, svi kukaju u Evropskom uniji. Svi kažu, bilo nam je bolje pre. I vi ste pametni, nemojte da ulazite. A mi se guzimo da uđemo u tu uniju iz koje svi gledaju kako da pobjegne i kako da se skloni. Pusti te pristupne fondove, sve te priče i bajke o kojima pričaju, jeste. Ali taj pristupni fond znači, sada kada su te doveli na nivo da imaš 2 krave u proseku po jednom selu, to znači da kad uđeš u Evropsku uniju nećeš smeti da imaš više od 2 krave. I ako imaš pare, nećeš smeti da imaš više od 2 krave u proseku po jednom selu. Nego ćeš sve ostalo morati da kupuješ od onih velikih zemalja, gdje država dotira proizvodnju. I sve to što dobiješ, 3 puta više ćeš da im daš. Tako da, sve te priče su bez veze, ljudi treba shvatiti da mi treba se oslonimo samo na sebe, ono što mi stalno govorimo, na Boga i na sebe, i jednostavno sami da radimo i sami da se borimo, i da nalazimo interese sa većim zemljama i velikim silama, znači neke zajedničke interese, bez bilo kakvih emocija. Da li su to bratske ljubavi, nebratske ljubavi, potpuno je nevažno. Znači, gde imamo interes, kao što radi svi ostali tu, da idemo, gde nema interesa, jednostavno da se ne bavimo s time, mi nemamo nikakav interes više da se pridružujemo Evropskoj uniji. To je propala firma, oni se neće poširivati sljedećih 20-30 godina, mi da damo našu teritoriju, se odrekujemo teritorije zbog ima neke imaginacije u Evropskoj uniji, jer to je upravo ovo što on radi. Da narod navikne, da mu se daje, da će kaže, meni će dati Evropska unija košiša Kosovo, pa sljedeći bude košiša Vojvodinu, pa košiša Šumadiju, košiša Užice, košiša Niš i tako dalje, onda ćemo da ostanemo, razumeš, u mesnoj zajednici, recimo Vračar, one koji ostanu, eto ti ona čuvena priča o Srbima pod jednom šljivom. To tako ide.
Tako da jednostavno treba se otkačiti od svih tih mitova, gluposti, iluzija kojima nas truju. Jednostavno nema ništa bez rada i svako ko ti nudi nešto bez rada, znaš da će te zezni. Što bi Milašin rekao u onoj divnoj seriji Prijatelju, samo jedna stvar, u tuđem rukama rast. A to nije ni budžet, nije ni nacionalni dohodak, nije ni nacionalni ponos, nego nešto drugo što oni pokušavaju nama da sa leđa sabiju u ono mesto gde sunce ne sija. Znaš šta, ja sam, izvini, sad kad ovo pričaš, ja ne mogu da obećam samo i ti i ja našim slušalcima da ja sad sticam okolnosti malo, što bi rekli ovi u Beogradu, zujim po Srbiji, eto, i u Svinjski Srem odem, nekad odem u Šumadiju, baš u centar Šumadije, a imam i neke te prijatelje na jugu Srbije, pa odem tamo. I to uglavnom idem u ova seoska, u sela ili u neke varošice. I mislim da bi bilo, vidiš ovo što ti pričaš i što ja pričam, bilo bi mnogo zanimljivo, reći ako se slažeš ili ne, ja bi pokušao, ali nije to lako, zato što ljudi neće da pričaju. Ja bih voleo kad odem tamo da napravim jedan intervju i da ti pustiš, ali sa jednim, kako bi rekao, sa jednim pravim seljakom. Znači čovekom koji živi na zemlji, koji živi od te zemlje. I sad ja sam zanimljivo video da su ti problemi seljaka koji je, na primjer, tamo negde kod Šida, znači u najistočnijem, da kažem, delu Srbije, i ono koji je negde tamo iz okoline Niša, koji je dole na jugu, da kažem, ajde da uzmeš tako nekog, koji su u različitim delovima Srbije, pomalo i različitim okruženjima, ali je zanimljivo da su problemi potpuno isti. Problemi su potpuno isti i priče su neverovatno simetrične, kako bi ti rekao. Ja sam nekako očekivao da će ovi iz Srema da imaju jednu priču, ovi iz juga Srbije drugu. Ne. U suštini ta je priča potpuno ista i da ja to ne bi prepričavao, voleo bi, ako uspem, jednom da se tako ispričam s nekim seljakom jedno sat vremena i da on sada iznese koje su te muke, šta on preživljava, koje on dramatične stvari doživljava kada mu đubrivo, na primjer, od koga on jako zavisi, poskupi za 300%. Znači tri puta, ne duplo, nego mu poskupi tri puta đubrivo. Ili kad, na primjer, mu je benzin koji koristi za traktor, ne znam koliko skuplji nego dizel koji koristi za traktor, skuplji nego benzin koji se koristi u automobilima. I da ne pričamo o tim problemima koji oni imaju sa radom, snagom, jer ljudi nema, pa ako mu neka treba neki broj ljudi za neku žešću akciju, čak i da ih plati, ne znam koliko, ne može da ih naći. I sada, da ja to ne bi prenosio, bilo bi mnogo autentičnije da nađem. Zaboravio sam, nije mi to palo na pamet. Imam ovu kameru, sešćemo negde, on i ja, taj neki seljak u nekoj njegovoj kući, i lepo bi bilo da čujemo, znači, originalno te ljude, jer ti, što je najzanimljivije, možeš na ovim našim Happy-ima ili Pinkovima da nađeš ponekad seljake nameštene, kojima ide dobro, koji su dobili neke subvencije, i sad oni guraju taj nekog od tih 5% seljaka koji su se ogrebali nešto od državu da to nahvale. A onih 90% drugih koji ovde pate, ljudi koji pate i koji teško preživljavaju, i ja sam shvatio, ti si ajde malo vezaniji za to selo, ali ja sam shvatio da je biti seljak, na primjer, i sad ti valjda zarađuješ pare, koliko sam ja shvatio, po sezoni. Znači, do tamo u zimu, od zime do zime, koliko sad napraviš, koliko zaradiš, da li si sejo uljarice ili si gajio kokoške ili si pravio sir ili nešto treće, četvrto, kako ćeš da prođeš sada tu sledeću godinu, to je po meni, ali recimo ako nisam u pravu, ali ja sam shvatio da je to po meni isto ko ovo kad ideš u kladionicu da se kockaš. I uopšte ne znaš kako će da ti se završi ta druga godina. Imaš tu primjera, na primjer, i pozitivnih i dobrih, da je neko, na primjer, ne znam, sad posadio, ne znam, neku borovnicu ili neki lešnik koji je ogromno rodio, cena dobra, pa se ofajdiš, ali imaš mnogo, mnogo češnji slučaj da sam ja sad slušao ljudi koji su gajili neke uljarice,
gde su troškovi proizvodnje bili ogromni, da je bio nešto niži rod, a cena nikad niža. I ti si, znači, te godine puko ko taraba, pazi, i nema ko da ti pomoći. Vidiš šta je problem, hajde ti uprostimo situaciju, recimo sa žitaricama. Nama je ove godine i prošle godine podbacio kukuruz, za obe godine dobro je rodilo žito. I sad ja sam sistem okolnosti pričao sa ljudima ozbiljnim, ljudima koji gaje ozbiljne količine toga, i znači nije to kao 10, ne znam, hektara ili 10 ari, nego to su stotine hektara i hiljade hektara, i svi oni kažu samo jednu stvar. Znaš te šta je učinjeno, to je namerno urađeno, razumeš, ono kad je došao, rekao, mi ćemo dajemo hranu, ne znam, komšijama i tako dalje. Jednostavno ti ljudi bi se izvadili, ne bi bio problem, razumeš, on bi se izvadio, a za njemu zabranio izvoz, on te bi zabranio prodaju. I u trenutku kada je cena, kada nema nigde ničega, razumeš, u Evropi, i spremni su da plati, tebi država ne dozvoljava, nego, razumeš, ti držiš to u silaži, držiš zatvoreno, sad su pustili, sad je cena drastično pala. I to je problem. I ti upravo zavisiš od državne milosti, od milosti nakupaca, tog uvozničkog lobija, jer je on trenutno najjači, a tom uvozničkom lobiju ne odgovara da ti, kako se zove, proizvodiš puno našeg domaćeg ulja kvalitetnog, nego mu odgovara da kupi radioaktivno ulje iz Ukrajine, recimo, loše ulje, i da ga prepakuje našim uljaricama i prodaje našim ljudima. I to je poenta priče. I zato se njemu ne isplati. Evo, ja pozivam domaćice koje nas slušaju, nek se sete kako je izgledalo nekad ulje. Evo, ja se sjećam odlično da je ulje nekad bilo žuto, tamno žuto i bilo je gusto. A kako mi sada koristimo ulje? Kako ulje koristimo sada? Belo, bledo, nikakvo, razumeš, malo ređe nego ono i tako dalje i tako dalje. Jednostavno mi nemamo naših i to je problem. Znači mi uvozimo sve, nismo svesni toga, upropaštavamo domaću proizvodnju, jer on bukvalno tebi na kraju sezone namerno iz određenih razloga obori ili ti potera sve u, ne znam, drugu, treću klasu i tako dalje, tako da jednostavno ili prodaješ kao neka kel, kako to oni zovu, razumeš, đuture, i tako da jednostavno, ili te ovo što sam ti rekao, najčešće kod velikih proizvođača zabrane im uvoz u trenutku, kao sa strujom što radi. Znači mi umjesto da uvozimo jeftinu, mi izvozimo jeftinu struju, a onda tu istu struju kada skoči cena uvozimo nazad. I neko se opasno bogati. E, to se radi i sa hranom. Eto, to ti je suština, ništa više. E, ja bih samo jedan odgovor za kraj, mislim da smo dosta već više pričali, jedan odgovor naša jedna slušateljki koja je u prošlom, čini mi se, javljanju, kad smo rekli da će Kina da napadne, da će tu da sumeša Kina, da napadne Rusiju i tako dalje, onda je ona postavila pitanje kako to da, da je Kina ne bi deskasila. Pa evo prosto. Prvo, Kinezi su za Ruse u Sibir ono što su za naš Šiptare. Ulazim preko granice, seku šume, koriste njihova dobra i prosto, glavno su tajkuni tamo, ti, da tako kažemo, gubernatori tih jedinica potplaćeni, i onda prosto oni prvo ulaze i, kako se zove, troše resurse. Znači, to je prvi pokazatelj da ta zemlja nema, čim ona to forsira, nema prijateljske namere prema tebi. A drugo, jednostavno, osim toga što je Kina jeste velika imperija, to svi spominjaju, to nije sporno, i zemlja koja postoji jako dugo, jedna dugovorna civilizacija, znači civilizacije koje su tako stare kao Kinezi, one su takozvane, kako da kažemo, trgovačke ili trgovinski, izrazi su trgovačke i trgovinske civilizacije, one nemaju kreativnu ulogu, prosto, nego mešetare. To se vidi sada u situaciji sa ovim, sa Tajvanom i ne znam, sve ovo što se događa, znači u Kini, Kina i drži Ameriku, bukvalno taj američki dug drži u šaci, ali ga nikad ne naplaćuje. Jednostavno ga naplaćuje. Nemojmo zaboraviti da sve što nam sada dolazi, dolazi iz Kine. Nemojmo zaboraviti da je skoro kompletna industrija premeštena u Kinu. Pa ne bi oni, da se mi ne lažemo, ne bi zapadni kapitalisti, ovi ozbiljni kapitalisti, dopustili da se njihove firme stele tamo, da nemaju poverenje u tu državu. Da ne misle da možda da je to država koja će stati na stranu Rusije. Neće, pa gledajte inertnost Kine u Savetu bezbednosti. Bilo prema bilo kome. Znači, zato je ta priča o famoznom bratu Siju potpuna budalaština. Znači, mi smo, oni igraju na neku, kako da kažem, kartu da će nas Kina zaštiti. Neće, Kina nikad nikoga nije kroz istoriju zaštitila, on štiti samo sebi svoj interes. I to je sumanuta priča. E sad,
Logika velikih je sledeća, znači da bi bio veliki, da bi ostao veliki, ti moraš da se širiš. Rusija će biti napadnuta od strane, te sada je napadnuta od strane Zapada, samo što se sada znači kao pešačka sila koriste Ukrajinci. E sad sledi da, pošto Ukrajina neće moći vojno da pobedi Rusiju, to je prosto nemoguće, da im daju svo naoružanje koje imaju, oni to ne mogu da uradi, jer je to prosto nemoguće u teoriji izvesti. Moraće se umešati velike sile i logika imperije je sledeća, znači kada se Rusija oslabi, onda će da krenu da je komadaju ili da pokušaju da je komadaju, jel? Što je možda pravilnije. Jedan od tih predatora koji će doći sa Sibira, po strane Sibira, znači sa leđa će biti Kina. I poslednje, nemojte zaboraviti još jednu stvar, svi veliki ruski proroci, svi veliki ruski proroci proliču to da će Kinezi da napadnu i da jako unište i da se jako, da će najveći zapravo rat biti između Rusije i Kine, što je negde, moramo priznati, vrlo logično. Ovo što sam rekao, neće se gomila geopolitično, neće se složiti, ali nekako meni se svi pokazatelji govori da to idu u tom pravcu. Znate, jer jednostavno polazimo od toga da je od 800 i neke Zapad potpuno kontroliši Kinu, da je kinesku kulturnu revoluciju su izveli Englezi, da pre toga su tamo vršljali Amerikanci, opet kažem, privredu su im podigli Amerikanci, i nemamo zaboraviti još jednu stvar, jedna od one dve najčuvenije kompanije financijske, imamo znači dve, da li je Vanguard ili onaj BlackRock, 2018. godine Trump je naložio da se BlackRock otkupi od Kineza. E sad, za one pametne koji i obaveštene koji znaju gde sve pipke drži taj BlackRock i da on zapravo stoji iza svega, pa i većine stvari ovde po Srbiji, onda vam je jasno kako se zove ta povezanost između te dve države, tako da nemojte da imate iluziju da će Kina ostati po strani kada ovi budu krenuli da komadaju Rusiju, da probaju da je iskomadaju, sigurno će se umešati, to je jedan kroz jedan, jer samo tako će Rusija moći da bude, da tako kažemo, bačena kolena, ja nisam siguran da će biti pobeđena, jer tu postoji nešto više, postoji onaj faktor pravoslavlja, kao što ni Srbija ne može sasvim biti uništena i jednostavno tako ni Rusija, mislim da će samo tako moći da je nekako, da kako kažemo, bačena kolena, a inače ovo što se Zapad ovde širi i da tako kažem, mangupira, nema tog posla ništa, Rusi će dobiti rat, to nije nijednog milisekunda u pitanju. Da li će uspeti da izvuku benefite iz toga, nisam siguran, kao što nijedna slovenska, odnosno protosrpska država ne ume dobija ratove, ali svi ih u miru gubimo.